policijskom izveštaju tajne akcije mreže koja je vođena 2003. godine, Stanko Subotić, biznismen iz Srbije koji već godinama živi u Ženevi, označen je kao jedan od glavnih švercera cigareta na ovim prostorima. Subotić je javnosti postao poznat 2001. godine kada je Hrvatski nacional objavio seriju tekstova o švercu cigareta. Tužio ih je zbog, kako je tvrdio, iznetih laži i u Zagrebu je dobio sudski spor protiv nacionala. Od 2001. godine povremeno ga spominju politički protivnici tadašnjeg premijera, ali samo u situacijama kada Zorana Đinđića optužuju da se druži sa sumnjivim tipovima. Kao glavni argument navode da se Đinđić vozio privatnim avionom Stanka Subotića. Srpski milijarder, kako je Subotića nazvao parijski list Mond, ima fabriku mesa u Srbiji, u Rusiji i Grčkoj firme koje se bave distribucijom bezalkoholnih pića i sportske opreme. Kupio je stotine hektara francuskih vinograda. Proizvodi vrhunsko francusko vino Louis Max, koje se služi i u Beloj kući. U centru Beograda otvorio je vinoteku. U Srbiji je 2003. godine postao vlasnik preduzeća Duvan. Udruživanjem sa nemačkim koncernom VAC 2004. godine formira firmu Futura Plus, u čijem je vlasništvu danas najveća prodajna mreža kioska u Srbiji. Tu spadaju nekadašnji kiosci Duvana, Borbe, Politike i Kragujevačkog Duvan Prometa. Posao u Srbiji Subotić je počeo 1991. godine osnivanjem firme Mija i otvaranjem konfekcijske radnje koje u to vreme šije i za lanac robnih kuća Beograd. 1995. godine počinje da se bavi trgovinom cigareta. 90. Subotić je vlasnik i dva free shopa na graničnom prelazu General Janković. U međuvremenu 96. godine Subotić postaje ekskluzivni distributer uglavnom svih svetskih proizvođača cigareta. Međutim, u policijskom izveštaju tajne akcije mreža navodi se da je najviše činjenica o nezakonitom poslovanju krijumčarenja cigareta prikupljeno za preduzeća koje je kontrolisao upravo Stanko Subotić. Poslovanje preduzeća Mija sagledano je u periodu od 1995. do 1999. posle čega je sagledano poslovanje pravnog sledbenika preduzeća D-Trade. Poslovanje preduzeća pod kontrolom Stanka Subotića odvijalo se u pravcu organizovanog krijumčarenja cigareta na ilegalnom tržištu, koje je bilo pod potpunom zaštitom vlasti. Ubacivanje cigareta u zemlju organizovano je od strane pripadnika Savezne uprave carina i tadašnjeg resora DB-a. Kao neposredni pomagači i organizatori, između ostalih, identifikovani su Jovica Stanišić, Mihalj Kertes, Milovan Popivoda, načelnik centra RDB-a Novi Sad, Miodrag Zavišić, načelnik SUP-a Novi Sad, Milan Milanović Mrgud, bliski saradnik oko ilegalnog prebacivanja cigareta iz Republike Srpske Krajine u Republiku Srpsku, Siniša Stojčić, brat Radovana Stojčića, Đorđe Subotić, bivši radnik DB-a Republike Srpske Krajine, Nikola Milošević, sestrić Stanka Subotića. Stanišić, Kertes, Milanović, Stojčić, Đorđe Subotić, Popivoda i Zavišić odbili su razgovor za Insider i pored toga što se njihova imena navode u policijskom izveštaju. U tom izveštaju navodi se da je firma Stanka Subotića, Mija UB, uglavnom poslovala ubacivanjem cigareta u zemlju bez carinskog evidentiranja i to sa grupom od preko 30 lica iz različitih poslovnih i državnih struktura. Na graničnim prelazima Kelebija i Preševo, pripadnici mobilnih ekipa Savezne uprave carina propuštali su bez carinskog evidentiranja kamione sa cigaretama, koji su potom upućivani u ilegalne magacine, odakle su cigarete usmeravane prema mrežama krijumčara i preprodavaca. Dokumentovano je i utvrđeno da je na ovaj način tokom 96. ubačeno 76 šlepera sa cigaretama u vrednosti od oko 14 miliona maraka. Policija u izveštaju navodi da je proverama utvrđeno da su nakon ubacivanja u zemlju cigarete završavale u ilegalnim magacinima koji su se nalazili u Novom Sadu, Futogu i Rumenci. Roba koja se skladišti u tim magacinima kasnije završava na nelegalnom tržištu. U toku 1995. Stanko Subotić, Miodrag Zavišić i Milovan Popivoda organizovali su skladištenje cigareta u Futogu. Cigarete uvezene iz inostranstva u pratnji Đorđa Subotića i Milana Rankovića transportovane su u Republiku Srpsku Krajinu preko graničnog prelaza Bogojevo, gde su istupile uz redovnu overu carinskih organa. Odmah potom, istog dana, cigarete su vraćene u Srbiju bez ikakvog evidentiranja na Bogojevu. Prema policijskom izveštaju, kada se cigarete ilegalno vrate u Srbiju, završe u jednom od navedenih magacina.
Od januara do oktobra 96. cigarete su skladištene u Rumenci, a potom distribuirane na ilegalno tržište. U oktobru 96. kontrolu su započeli inspektori Republičke uprave javnih prihoda Beograd sa inspektorima odeljenja finansijske policije Novi Sad. U toku noći 7 inspektora je lišeno slobode. Hapšenje su izveli Đorđe Subotić, Branko Vasić, Luka Nenadić i Milan Ranković. Inspektori su držani u pritvoru, dok sva roba iz magacina nije utovarena u kamione i transportovana u nepoznatom pravcu. Prema navodima iz policije, magacin u kojem se držala nelegalna roba, firma Metalum, izdala je firmi čiji je vlasnik sestrić Stanka Subotića Nikola Milošević. U firmi Metalum nisu hteli da nam potvrde da li je ta informacija tačna. Ekipa insajdera uspela je međutim da dođe do jednog od sedmorice finansijskih inspektora koji su prilikom kontrole magacina u Rumenci oteti i zarobljeni. Miroslav Uzelac u ekskluzivnom razgovoru za insajder objašnjava da je zadatak finansijskih inspektora bio da tokom noći obezbeđuju magacin i da u slučaju da se pojavi vlasnik robe koja se unutra nalazi, a za koju se sumnjalo da je nelegalna, da od njega traže potrebnu dokumentaciju radi provere. Magacin je bio pun robe. Pun robe, akcizne robe, znači uvoznog porekla. Znači to je bio Philip Morris program, Minas kafa uvoznog porekla i program visokokvalitetnog viskija, koliko smo videli po etiketama na kutijama i tako dalje. Znači to je ušlo od preka u taj magacin, znači došlo iz inostranstva, prešlo neku granicu. E sad, da li je za tu robu, da li su plaćene sve obaveze, da li su plaćene carine, da li je plaćena akciza, da li, to je trebalo utvrditi. Tu je toliko robe bilo u skladištenju da sam ja pomislio da je to centralni magazin Free Shopova Srbije. Pazite, to znači nije u pitanju jedan čovek, ako je u pitanju jedan čovek, onda se taj čovek zove država. Ako je u pitanju više ljudi, onda to mogu biti samo velike firme. Pazite, to nije normalna količina robe. Čije je to roba trebalo je da se utvrdi kada se pojavi vlasnik zbog čega je finansijska policija došla u kontrolu magacina. Međutim, nekoliko minuta kasnije, dok se dvojice inspektora nalaze u portirnici, pojavljaju se otmičari. U tog momenta su uletela trojica nemaskiranih likova sa kratkim cevima uz neverovatnu buku. Su se ostrašćeno bacili na nas. Mene su bacili na zid, glavom prema zidu, dobio sam udarac nogom u cevanicu, kolegu je jedan od te trojice bacio preko stola, pali su na pod, prislonili su mi revolvere na slabine, toliko jako da su mi, verujte mi, posle nedelju dana imao sam crvene plikove i masnice u predelu bubrega. Vodili su nas nekih 50-100 metara pored žice prema kanalu i onda su krenuli udesno i ugledao sam svetlo prema kom nas vodi i to mi je dalo neku nadu da ipak neću biti likvidiran. I to svetlo se približavalo, ušli smo u jednu prostoriju u kojoj se nalazio jedan madrac i dve stare fotelje. Naredili su da sednemo svako od ja i kolega u zasebnu fotelju. Rekli su da se smirimo, da ne pravimo nagle pokrete, da ako budemo pametni da nam se ništa neće desiti. Čuli su se samo zvukovi kamiona, čula se jekavica jednog od ljudi nama nepoznatih iz blizine koji je vikao lijevo, lijevo, dobro je, dobro je, i krenuo je utovar robe, pretpostavljam iz tog magacina, jer čuli smo kako se strane kamiona otvaraju i kako je krenulo taj to sklanjanje robe, da kažem. Jer oni su krenuli, mi smo de facto bili sklonjeni da bi oni odradili taj deo posla da se roba evakuiše iz tog magacina. Od 96. do 2001. godine ništa se nije dešavalo povodom otmice. Otmičari nisu otkriveni, iako su inspektori dali izjave pripadnicima odeljenja prirodnog kriminala. 2001. godine pojavila se jedna ekipa inspektora iz beogradskog MUP-a. Mislim da su bili u iz poskoka i
insistirali su da obave razgovor sa inspektorima koji su bili zatočeni u Rumenciji. Mi ništa novo nismo mogli reći. I bili smo zbunjeni otkud sad, nakon toliko godina, ponovo neko vadi svi oke taj predmet i nešto razgriće. Prošlo je nakon toga ponovo dve godine. Mi smo, mislim da je bio septembar 2003. godine, pozvani u prostoriju UPOK-a. To je upravo za borbu protiv organizovanog kriminala, gde smo opet i nanovo bili izloženi nekim pitanjima vezano za te slučaj. To je ta akcija mreža, u stvari. To je ta akcija mreža. Znači, kompletna priča je bila zatvorena, ja sam bio prosto frapiran. Pitao sam i šta sad, samo su mi rekli da će ceo proces, ceo postupak vezano za naše zarubljavanje, da kažem, i za čitav taj slučaj vezan za Rumenku, biti procesuiran februara, marta 2004. godine pred specijalnim sudom i da ćemo biti pozvani čak i kao svedoci, nas ukupno 30. Došao i taj februar i mart, odnosno mart 2004. ali ništa se nije desilo. Sve dok se nije pojavila vaša emisija. Tad je de facto ponovo otvorena ta, da kažem, Pandorina kutija. Izveštaj policijske akcije mreža držen je u tajnosti dok u emisiji Insider pre dva meseca nije objavljen deo koji se odnosi na učešće Marka Miloševića u švercu cigareta. U tom izveštaju policija označila tri grupe kao vodeće u krijumčarenju cigareta. Jedno od grupa prema izveštaju predvodio je Stanko Subotić Car. Da li vam je poznato da je policija radila istragu o švercu cigareta koja je nazvana akcija mreža, tajna akcija mreža 2003. godine? Da, to već od 2003. godine već slušam za tu akciju. Znači, vi ste znali za to? Da. Pa da, ali mislim, kako ste znali ako je to? Pa kako, obaveštavali su me ljudi koji su praktično organizovali tu akciju samu oko toka te akcije. Ne razumem. Znači, akcije... Pa ja ne razumem, eto, zato vam i kažem da ne razumem. I ja isto ne razumem. Istragu policije je tada naredio tadašnji ministar Dušan Mihajlović. Da. Akcija je bila toliko tajna da ni njegov pomoćnik tadašnji nije znao da se sprovodi akcija. Dobro. Vi od samog početka znate da postoji taj izveštaj. Ja sam nekoliko puta, znači, bio obaveštavan oko nekog izveštaja. Ja ne znam u kom ste posedu kakvog vi izveštaja, a između ostalog i sam ministar policije me jednom pozvao kod sebe 2003. godine da mi priča nešto o toj akciji. I rekao mi je da su sprovodili. Pa on mi je rekao, on mi je obavestio da je sprovođena akcija, da su ustanovili da što se tiče mene i moje kompanije, da je sve okej i da je sve bilo u ispravnom, da je sve bilo u skladu sa zakonom, što se tiče mene. To vam je rekao ministar policije Dušan Mihajlović? Da, to mi je rekao on, da. A ste videli taj izveštaj? Pa ja sam video, da. On mi ga je pokazao tada. Pa da, u tom izveštaju se ne navodi da je sve okej, nego se upravo... Pa ja ne znam, ja sam video izveštaj u kojem je sve okej, ne znam što da vam kažem. Pokazao mi jedan izveštaj, mapu neku koja je, navodno, na početku trebala da predstavlja neku realnost, da sam se ja bavio nelegalnim poslovima, ali da je kasnije ustanovljeno da to nije tačno. To mi je rekao. Uostalom, pitajte njega, neka vam on bolje objasni to. Ali, što se mene liče... To je razlog da on vas obavesti o tome da se vodila istraga. To isto pitajte njega. A ste ga vi... Ali vam bilo čudno to? Pa jeste, kako da ne. Stvarno, ja sam bio zaprepašćen. Da prvo čovjek koji izdaje naloge da se sprovodi takva istraga, da ja nisam obavešten zvanično, znači uopšte o tome, niko nikada mene nije... Vi morate shvatiti jednu stvar. Da sve ove godine, znači, u kojima se priča da se ja bavim nelegalnim poslom, nikada me niko nije pozvao da me pita bilo šta u vezi toga. Zvanično. Shvatite, sem novinara, sem vas, mislim, sada koji me postavljate pitanje, osjećam se kao nas u optuženičkoj klupi ovog momenta. Pa dobro, imate obavezu da odgovorite na ta neka pitanja. Kome? Obavezu prema javnosti.
Pa zbog čega je pred javnost? Pa zato što je javnost slušala godinama da ste vi glavni švercer, na primjer. Pa što se toga tiče, znači ja sam pokrenuo bio postupke protiv svih ljudi koji su to tvrdili i svi sudski postupci su doneti u moju korist. To je za mene apsolutno dovoljno. Samo se vratimo na Dušana Mihajlovića. Ste vi njega tad pitali zašto je uopšte rađena ta istraga? Mislim, zašto on vama to priča? To pitajte sve njega, stvarno. Mislim, ja vam o tome neću pričati ništa dalje. Vi ste me pitali malo pre o nekoj akciji koja se zvala, ne znam kako se zvala, ja sam vam rekao kako sam saznao da je ona postojala i da je bila, a vi pitajte njega, mislim da bi vam on to bolje... Ali policija nikad nije dolazila od vas da vas pita i da vam traži te papire i da... Slušajte, ja dolazim u Beograd, znači sve ove godine najmanje jednom mesečno. I za ti dolazci moji su, znači dolazci koji su potpuno prirodni, normalni. Ja se ne krijem nigde. Niko me nikada nije pozvao, ne pitao bilo šta u vezi bilo čega. Dobro, evo sad vas ja pitam, pošto ste rekli da ste vidjeli te istrage. Šta ste vi, policajac? Nisam policajac. Pitate me u kom svojstvu? U svojstvu novinara. Pitam vas, dakle, vidjeli ste taj izveštaj? U tom izveštaju se navode detalji. Verite mi, takva gomila gluposti koju sam vidio. Konstrukcija i stvari koje su apsolutno netačne. Znači, to je što se mene tiče, moj utisak je takav. Ništa nije tačno u tom izveštaju što se navodi vam. Pa ništa, sem što je moje ime i prezime tačno, da se zovem Stanko Subotić. Vaše cigarete koje ste uvozili nikada nisu završile na nelegalnom tržištu? Nikada ne. Ne, pa jel imate vi neki dokaz, bilo kakav ili neko drugi, da je pronašao neke proizvode koje sam ja distribuirao na nelegalnom tržištu, pa imate krivičnu prijavu i ono sve što sleduje normalno za jednu nelegalnu trgovinu? Ako to imate, onda možemo da pričamo o tome. Evo, možemo da pričamo o tome, znači, na osnovu nekih naših istraživanja. Ja imam što se mene tiče, znači, potpuno suprotno. Znači, imam dokumentaciju od kompanije koja se bavila apsolutno legalno u skladu sa zakonom tim poslom. Sve vreme. Dobro, to govorite o vašoj kompaniji koja se zove Mija i koja je na UB. Tačno. Da li vi cigarete kupujete, recimo, od Bata? Preko vaše offshore kompanije na Kipru ili direktno Mija kupuje cigarete? Kako mislite, da li kupujem cigarete? Da li vaša kompanija na Kipru kupuje cigarete od Bata? Ili nekog, nije bitno. Ja, kako vi pričate? Vi meni postavite pitanja da li sam Makedonija tabak, da li kupujem od Bata? Mislim, stvarno, za mene ta pitanja nikakvog smisla nemaju. Dobro, evo za mene imisnik. Ja sam kupovao, znači kupovao, šta znači kupovao? Kupac, postoji neki prodavac koji vama prodaje, postoji uvoznik. Ma kome prodaje? Prodaje vašoj offshore kompaniji ili prodaje Mi na UB? Prodaje Mi na UB, da. Nema veze offshore kompanije? Pa jedan period, ja mislim da su postojale i neke offshore kompanije koje su bile, da kažem, posrednici, ali to više je bio razlog sankcija nego razlog objektivni, neki drugi razlog. Dobro, ja imam sad uzmano primjer Mije. To se ne može svrstati u nešto nelegalno. Pa ne može u nelegalno, ono se na taj način ostavlja novac van zemlje, je li tako? Zato se offshore kompanije koriste. Ali ajde se vratimo na Miju, evo zanima me, imam konkretan podatak, vrlo. Na osnovu samo naših istraživanja, znači ne policijskog izveštaja. Zanima me, znači Mija kupi cigarete, vaša firma. Da. I te cigarete su namenjene tržištu u Republici Srpskoj Krajini? Pa ja nisam nikada kupovao cigarete koje su namenjene Republici Srpskoj Krajini. Nego gde? Znači nikada. Znači kupovao sam cigarete koje su bile namenjene isključivo za srpsko tržište. Znači ono što je kupila Mija, to su bile cigarete koje su bile isključivo za srpsko tržište. Prema tome ne razumem pitanje, mislim. Znači, cigarete koje je kupovala Mija nisu išle dalje na neku teritoriju. Znači, nisu išle na... Hoćete da kažete? Ne, ne, vi mene, vi sada, znači, me pitate, postavljate mi pitanje ponovo koja su bila, to je špekulacija, apsolutno. Pa ne, nije. Nešto, kako nije? Pa kako jeste? Pa kako nije? Pa vi sada pogledajte, znači, idite u Miju pa tražite dokumentaciju koja je sada dostupna. I hoćete da kažete u toj dokumentaciji ne postoji papir carine, odnosno overa da su cigarete sa teritorije Srbije izašle u teritoriju Republike Srpske Krajine legalno. Znači, ko ćete kažete, ne postoji... Ja stvarno ne znam. Mislim, za takvu dokumentaciju ne znam. Nego, nije kupi cigarete. Vi mi sada to pričate i ja vam kažem da ne znam. To prvi put čujem. Znači, te cigarete ostaju na teritoriji Srbije? Pa na teritoriji tamo, da. I gde ih prodajete?
Pa tamo gde su bile namenjene, u prodavnicama, radnjama, free shopovima, na veliko drugim kompanijima koje su zadužene. Pa dobro, prodavnice tam nisu stvarno postojale, uopšte nisu. Kako nisu postojale? Pa postojale su PCP-i, posebno carinske prodavnice unutrašnjosti zemlje, tako, koje su se, ne free shopovi, to su bili postojale. Kažem i free shopovi. Da, i free shop, da. Šverc nastaje kada se... Kajte, šta znači šverc? Znači da sam uvezao neku robu, da nisam prijavio tu robu, jel? Ne, znači da ste prijavili tu robu, da je ta roba namenjena tržištu Republike Srpske Krajine, ali da ti kamioni samo izađu i vrate se preko noći bez ikakvih carinskih... Slušajte da vam kažem ovako. Ti koji su vam davali te informacije, njih pitajte o tom. Pošto meni to takav način rada nije poznat apsolutno. Znači, taj ko vam je pričao, ja bih vas molio da njega pitate malo bliže da vam on to objasni bolje. Ja vam o tome ne mogu dati objašnjenje. Da li vam je poznato da je vaš sestrić Nikola Milošević? Znate šta, ja ovako ću da vam kažem. To su gomila, znači, isto konstrukcija. Vi sada meni nabrajate članova porodice, nabrajate ljude koje sam ja nekada negde upoznao, nabrijate ljude koji rade kod mene u kompaniji ili su radili kod mene u kompaniji, ali u potpuno nekom drugom kontekstu, shvatate, koje je prikazano u negativnom svetlu. Mene ne interesuje uopšte da vama sada objašnjavam na pitanje koje vi meni postavljate, koje su prvo tendenciozna, netačna, apsolutno netačna, i vi sada tražite od mene da se ja pravdam za gomilu laži i neistina. Mislim, stvarno nemam nameru to da radim. Magacin, evo sam da završim. U Novom Sadu, znači koji izdaje firma Metalom. Izdala je firmi čiji je vlasnik vaš sestrić Nikola Milošević. Je li vam to poznato? Da je izdala firmi koji je vlasnik moj sestrić? Da. I? I u tom magazinu su se držale te cigarete, kafa, znači sva akcizna roba nelegalna. Ja stvarno ne znam da je moj sestrić imao firmu koja je iznajmljivala magacine u toj firmi koje ste vi sada rekli. Moja firma, znači, je imala magacine tačno registrovane, zna se gde su ti magacini bili, i to su bili oficijalni zvanični magacini. I ja magacine nikakve nisam imao nezvanične, druge. Vi meni sada možete pominjati koje god hoćete magacine u zemlji, kakve to veze ima sam? Neko je napisao neki izveštaj. Mislim, šta znači vama izveštaj uopšte? Šta znači izveštaj? Ja mogu da napišem izveštaj. Znači da je policija sprovodila istragu, oni tu navode da imaju dokaze za to. Pa ako imaju dokaze, onda neka urade to što treba da urade. A kako onda objašnjate činjenicu da su pripadnici finansijske policije iz Novog Sada, koji su došli u kontrolu tog magacina, pa evo, pitam vas, znači, tvrde da su vaše saradnike prepoznali kao ljude koji su ih oteli te noći i držali dok nisu izašli kamioni i kamioni iz tog magacina? Pa što ne pitate njih, te ljude, šta imaju da kažu o tome? Ja stvarno ne znam šta da vam kažem o tome. Pa ne, meni samo nije logično da je neko sad seo i izmislio sve o vama. Znači, vi tvrdite da nijedna informacija nije tačna o vama, čak ni ona koja navodi u policiji. Zar vi ne mislite da ti ljudi koji su to pisali, ljudi koji to rade, da oni ne treba to da urade stvarno zvanično onako kako treba da urade, a ne da ja sa vama pričam o tome sada ovde. Znači, oni ako smatruju da sam učinio bilo što nelegalno, da je moja kompanija učinila bilo što nelegalno, oni treba da pokrenu postupak koji je oficijalan, zvaničan, jel tako, i da kazne čoveka koji je činio nešto nelegalno. Zbog čega bih ja sada odgovarao na nešto što vam kažem da je laž? Kako ja vas da ubeđujem za nešto da je laž? Hajde, kažite. Ja sada da kažem da ste vi travestit. I šta ćete vi meni da kažete na to? U tom policijskom izveštaju, za koji ste rekli da nećete da komentarišete, da su to čiste gluposti, se takođe navodi da je vaš jedan od glavnih saradnika u švercu cigareta bio Milan Milanović Mrkut, koga danas vezuju za jedinicu Škorpion i tako dalje. Zanimljivo, vi poznajete gospodina Milanovića? Ja sam sa gospodinom Milanovićem prijatelj, danas prijatelj. Upoznao sam ga negde 95. godine, mislim početkom 95. godine. On je tada bio u Krajini, znači u Slavoniji, Baranji, ne znam tačno što vam kažem koju je funkciju imao, da li je bio predsednik te oblasti ili šta je već bio. Da, oni su tražili tada iz te oblasti, tražili su kontakt sa mojom firmom, pošto sam imao na lageru neka putnička vozila, da kupe ta putnička vozila.
Ja sam otišao da pregovaram oko prodaje tih vozila i tada sam upoznao Milanović u Krajini. I posle razgovora sa njim, posle toga što sam zatekao tamo, ja nisam imao obraza da im prodajem ta vozila, nego sam im ta vozila poklonio. I od tada datira to prijateljstvo moje sa Milanovićem. To je to. Posle toga, normalno, te odnose smo gajili. Njegov brat je kasnije se zaposlio kod mene u firmu, radio kod mene u firmi, mislim da i danas radi. Vlasnik je vaše firme, direktor. U jednom momentu je bio direktor, u jednom momentu ne znam šta i tako dalje, ali već nekoliko godina, znači više godina radi kod mene u firmi. A sa Milanovićem imao apsolutno, znači, privatne odnose, prijateljske odnose. On nikakav nije bio moj, kako ste rekli malo pre, šta ste rekli? Saradnik u švercu cigareta. Svašta. Znači, ako se nisam bavio švercom cigareta, kako može biti moj saradnik? Pa dobro, to se navodi. Znate šta je? To je, znači, cijela ta konstrukcija koja je pravljena i Hrvatski nacional i prethodno što ste pominjali izveštaj, i u jednoj i u drugoj situaciji je taj čovek i svi, znači članovi moje porodice, on lično, članovi njegove porodice su stavljeni kao neki ozloglašeni likovi koji su radili u nekoj mojoj ozloglašenoj organizaciji. Mislim, potpuno suludo je nešto što nikakve veze nema ni sa kakvom realnošću. Ni sa kakvom realnošću. Znači, sa tim čovekom sam od tada postao prijatelj, imamo čisto prijateljske odnose. Nikakvim biznisom se nisam bavio sa njim. Do 2000. godine. 2000. godine, kada je došao do promjena u Srbiji, ja sam mu omogućio, on imao neki poslovni plan, da zajedno sa svojom suprugom osnuju jednu kompaniju za proizvodnju, mislim, suhomesnatih proizvoda. Plan je bio odličan, ja sam ga prihvatio, pomogao sam im finansijski, što mi danas normalno vraćaju uz ugovor o vraćanju tih sredstava, da osnuju tu kompaniju, da osnuju tu firmu za proizvodnju, znači tih suhomesnatih proizvoda, što i danas rade apsolutno kao jedni časni, pošteni ljudi. I to je to što imam sa Milanovićem. Sve drugo je laž. Kad ste mu kupili kuću? Pomogao sam mu da kupi kuću, tačno. Koje godine ste vi počeli da se bavite, da trgujete cigareta? Negde 95. godine. Pa, trgovinom cigareta sam počeo se baviti praktično sasvim slučajno. Imao sam neka potraživanja od izvoznih aranžmana koje sam imao sa jednom makedonskom kompanijom i oni su mi dali prvi put cigarete kompenzaciju, tako da sam imao, da je to bio jedan od artikala sa kojim sam je moja firma trgovala. Od 95. do 97. na koji način radite cigareta? Kako mislite na koji način? Kupovao sam cigarete, uvozio ih i distribuirao kupcima, jel? Dobro. Imao sam jedan period sam imao i free shop na General Jankoviću na makedonsko-srpskoj granici u to vreme. I to je trajalo nekih nepunih godinu dana. I zašto ste to bavio sam se trgovinom? Molim? A zbog čega kažete da je trajalo godinu dana? To znači negde do 97. ali tako kad ste otišli iz zemlje? Da, ali nisu mi umeđu vremenu već više omogućavali da vršim uvoz. Ko? Pa oni koji su tada bili zaduženi da vam daju dozvolu za uvoz. Znači, ste vlasti u Srbiji? Znači, vlasti u Srbiji, da. Ali kako je moguće da vam prvo daje dozvolu? To morate pitati njih. Znači, prvo sam podneo molbu, pa sam tražio molbu da dobijem dozvolu, pa sam dobio dozvolu, pa sam radio, pa sam jednostavno posle toga otkazali to da te dozvole su ukinuli i to je to. Free shopove su u to vreme imali prosto ljudi koji su bili bliski režimu. Složit ćete se s tom konstatacijom. Očigledno da ja nešto nisam bio blizak s obzirom da nisam mogao da radim duže od 6 meseci. Da, ali prvo ste dobili dozvolu? Pa dobio sam dozvolu na graničnom prelazu koji je bio u stvari najkomplikovaniji. Znači, na granici gde je Kosovo. Pa dobro, ali kako ste tek tako uvozili trgo? Kako mislite, kako tek tako? Pa jeste se bavili ranije tim, jer vas neko uveo u posao, ajde tako da kažem, pošto tih godina... Zašto bi me neko uvodio taj posao, mislim? Posao sam se uveo sam, ovako kako sam vama sam. Nema nikakve veze to sa Vanjom Bokanom? Kakve bi to veze imalo sa njim? Tami ste rekli da ste sa Vanjom Bokanom radili, ali ne cigarete, nego da ste radili... Ja sam Vanju Bokana tačno upoznao negde 90. godine i mi smo počeli još 90. godine sarađujemo. Ja sam bio proizvođač konfekcije, konfekcijom sam se bavio tada, proizvodim konfekcije. Tako da to naše poznanstvo ne datira i nema nikakve veze sa cigaretama. Od 90. godine on je imao
On je imao lanac butika u Beogradu i ja sam između ostalog proizvodio i za jedan, i za njegov lanac butika. On je bio moj kupac. Objasnili ste da ste 95. godine počeli slučajno da se bavite trgovinom cigaretama, tako što ste dobili kompenzaciju od Makedonije Tabak. Da. I kako se dalje nastavlja taj vaš posao? Pa ništa. Nastavlja se kao i svaki drugi posao. Znači, nastavio sam da kupujem i dalje od njih, da uvozim, da ih distribuiram. I to je to. Došao sam u kontakte, da kažem, sa ljudima koji se bave, znači, proizvodnjom cigareta. Stvorio sa njim dobre kontakte i nastavio da radim i dalje. Posle toga su mi ponudili da budem njihov generalni distributer za određena područja, između ostalog i za našu zemlju, i to je to. A za koje zemlje ste sve radili? Pa imao sam, znači, u tom periodu distributerstvo otprilike za zemlje bivše Jugoslavije. Vi ste od tog nekog običnog trgovca postali, aj tako da kažemo, ekskluzivni distributer svih tih svetskih proizvođača. Možete taj period da nam objasnite? Mislim, kako je to moguće? Kako mislite kako je moguće? Pa, kako je moguće da slučajno počnete time da se bavite, da budete običan trgovac? Običan trgovac, tako? Kako mislite običan trgovac? Kako ste dostigli do toga da... Ja nisam bio ni običan ni neobičan trgovac, nego sam trgovao cigaretama. Znači, imao sam firmu koja se bavila uvozom cigareta, distribucijom i maloprodajom cigareta u zemlji. A imao sam umeđu vremenu sve te godine, sam imao kompanije i vani, a moje kompanije van nisam gasio nikad. Na koji način ste vi uspeli da sklopite tako velike poslove sa svetskim proizvođačima cigareta? Dakle, ako možete da nam... Da vam kažem, ja sam 97. godine napustio Beograd i 97. godine sam se vratio za Francusku, da kažem, i za Švajcarsku, da budem precizan. I u kontaktima koje sam napravio sa svetskim proizvođačima cigareta, dobrim kontaktima koje sam napravio, sam od njih dobio da budem distributer, da kažem, dobre ugovore, da budem distributer cigareta za određeno područje. A da li ti svetski proizvođači cigareta takođe rade jednim delom nelegalno? E pa to morate njih da pitate. Što se mene lično tiče, moj posao je sa njima bio apsolutno legalno. Znači, kada se od njih kupe cigarete, ti kao distributor, mora da se zna krajnji kupac, ali tako? Pa da. I to je način na koji se sprečava šverc cigareta u stvari? Pa to su pravila normalno u svakoj trgovini da se zna gde je zadnji kupac. To je prirodno. Dobro, da li se nekako... Ako se bavite distribucijom i posjedujete distributivni ugovor, to znači, podrazumeva precizno kome, gde, za koju državu i na koju destinaciju ta roba odlazi. I oni jedino tako rade? Sa mnom tako, da. Pa dobro, što... A da li rade sa nekim? Pa vi pitate malo pre, kažete da li rade sa... Da li rade i nešto drugo što je nelegalno, mislim. Pitao vas kao čovjeka koji je u tom poslu bio i koji zna, sigurno zna tako nešto. Pa priča se da jeste, ali o tome ja ne mogu da vam pričam ništa. Ne znam. Da zapravo šverc ne može ni da postoji bez učešća velikih svetskih kompanija. O tome se priča i to je logično. Pa šta znači da šverc ne može da postoji bez velike kompanije, ne razumem. Pa znači da je u njima interesu da prodaju što više cigareta. I da oni imaju neke svoje velike dilere, ajde tako da ih nazovemo, kojima prodaju cigarete koje ne moraju da imaju krajnji kupac. Pa ja ne znam zbog čega vi mene pitate da ja vam sada objašnjavam, da vam ja pričam da li postoji neka nelegalna trgovina. Pa nelegalna trgovina, gde god postoji legalna, postoji nekim delom i nelegalna trgovina. Ne razumem vas zbog čega tražite od mene da vam ja objašnjavam nešto u vezi nelegalne trgovine. Ja mislim da bi to trebali da pitate nelegalne trgovce, pa će vam oni to bolje objasniti od mene. Da li ste vi nelegalni trgovci? Ja sebe ne podrazumijem za nelegalnog trgovca u svakom slučaju. Nikada u tom vašem poslovanju s cigaretama nije bilo ničeg nelegalnog? Ničega, nikada. Ja nikada nisam, znači, imao, bavim se trgovinom cigareta, može se reći 10 godina, 11 punih godina, nikada nisam imao ni jedan problem sa zakonom. Dobro, a ja... Ja živim na zapadu... Znači, prisutan sam svim tužiocima ove planete, znaju tačno gde boravim, gde živim. Mislim, ja ne postoji protiv mene, ne postoji niti protiv jedne od mojih firmi, kompanija, bilo kakva tužba za bilo kakvo nelegalno poslovanje. Je li neko dolazi iz policije da vas pita i da vam... Pa sve vreme sam bio, znači sve vreme dok je kompanija se bavila tim poslom, znači sve vreme sam bio normalno
kontrolisan od strane svih onih koji su bili zaduženi da kontrolišu. I nikada nisam imao problem sa zakonom. Dobro, a da li ste bili u odličnim odnosima sa tadašnjim šefom DB-a Jovicom Stanišićem? Šta znači biti u odličnim odnosima? Čovjeka sam sreo dva puta. Znači, u tom periodu sam ga sreo dva puta. I se kako se to zove za vas odlični odnosi. Da li je tačna informacija ili saznanje da ste vi zapravo finansirali službu državne bezbednosti, a za uzvrat mogli da vam prolaze? To je takav niz laži da nije normalno. Ja stvarno ne znam što da vam kažem po tom pitanju. Kakve veze sam ja imao sa državnom bezbednošću? Znači, imao sam jednu kompaniju koja se bavila uvozom, distribucijom, maloprodajom, potpuno prirodno kao i svi drugi normalni ljudi koji se bavili tim poslom. Zanimljivo je prosto da ste rekli da Jovicu Stanišića ste takođe upoznali i videli samo dva puta i da njegov sin je pilot u vašoj aviokompaniji. Pa šta je tu zanimljivo, Nastra? To što je njegov sin... Pa meni je zanimljivo i čudno, da. Da, što je njegov sin. Pa znate kako, reći ću vam, on je bio jedan od momaka, znači naših iz Beograda, koji se školovao u Americi u to vreme za pilota. I ja kada sam uzimao avione za moju kompaniju, ja sam prvenstveno gledao da zaposlim naše ljudi. I on je bio jedan od tih ljudi. Baš sin Jovice Stanišića. Pa šta ću ja što je on sin Jovice Stanišića, shvatite? Da li ste sin Jovice Stanišića ili da je bio vaš sin ili sin od nekoga drugog, da je bio čovjek koji je bio kvalifikovan za to i da se pojavio u tom momentu, da je odgovarao uslovima, znači koji su bili potrebni, ja bih ga primio za posle. Dobro, ali da li je Jovica Stanišić preko vas posle 5. oktobra zahtevao susret sa Đinđićem? Preko mene? Da. Ne. Ne, to nije tačno. Vi niste imali kontakt s njim u tom smislu? Ne, ja nisam bio nikada nikakav organizator susreta između Zorana Đinđića i Jovice Stanišića, ali sam bio... Znači, u kontaktu i sa Jovicom Stanišićem i sa Zoranom Đinđićem u to vreme. Dobro, i šta je Jovica Stanišić hteo od vas u tom slučaju? Kada ste u to vreme bili pretpostavljeni, ranije ste bili kontakt. U tom slučaju on u to vreme nije hteo, on od mene nije hteo ništa. Šta bi on hteo od mene? Mislim, bili smo poznanici, poznavali se i to je to. Zbog čega vi uopšte imate kontakt sa nekim koji je načelnik službe državne bezbednosti? Zbog čega imam, zbog čega imam... Da, kako uopšte mogu se vidjeti u kontaktu sa svim tim ljudima koji su na nekom položaju? Pa zbog čega imam kontakt sa vama? Pa dobro, ja sam vas zvala sa intervju. Pa zvali su mi i oni isto tako. Pa zbog čega su oni zovu? Pa zvali me da pitaju koji su poslovni planovi, da li mogu nešto da pomognem i tako dalje. Mislim, to je to. Mislim, ništa u tome nema strašno. Pa dobro, da li je nekada Jovica Stanišić tražio od vas neku pomoć? Nikakvu pomoć nije tražio od mene. Ja sam tražio od njega možda, a ne on od mene. Da mi da objašnjenje za 97. godinu i da mi je objasnio oko 97. godine taj razlog zbog čega su vršeni ti pretresi i zbog čega nikada nisam saznao ko je pretresao, znači moju kuću i moju firmu i zbog čega je to tačno rađeno. Pa ste saznali tada? Pa saznao sam ime čoveka koji je vodio navodno tu ekipu i to je sve. Možete zamislite, nikada nisam, znači, saznao ko je to tačno uradio, ni zbog čega je to uradio. Nisam znao razlog tačno zbog čega se to rade, znači, nisu imali nikakav sudski nalog i nisu imali nikakav opravdan, da kažem, razlog da kažu zbog čega to rade. Navodno, zbog neke mogućnosti da sam nelegalno poslovao. Vratio sam se, prekinuo sam godišnji odmor, vratio sam se za Beograd i... Tražio sam da vidim ko je, o čemu se radi i zbog čega mi je vršen pretres. Znači, nisam mogao dva meseca da ustanovim ni zbog čega, ni ko je vršio pretres, ni zašto je to radio. Kada sam video da se to događao, onda se normalno mi uhvatila panika i napustio sam zemlju. Podnete su neke dve krivične prijave protiv vas tada? Ja, posle toga, nekih godinu dana kada sam napustio zemlju, ja mislim da je pola godine ili godinu dana, posle toga je podneta neka krivična prijava, da. A u vezi čega? U vezi nekog prekršaja, ne znam tačno da vam kažem. A to nema ništa veze sa ubistvom generala policije Radovana Stojčića Bača? Kakve bi to veze imalo sa tim? Milorad Vučelić, visoki funkcioner SPS-a i u akciji Sablja, rekao da ste vi bili saslušavani zbog ubistva Bača.
Tačno je, ja sam išao posle ubistva Badže u 29. novembar u jedinicu koja se bavila ispitivanjem, tom istragom oko tog ubistva, da dam izjavu oko svojih odnosa i relacija koje sam imao sa njima. To sam uradio dobrovoljno sam. Pa zašto? A nisam stekao utisak da ih je baš nešto interesovalo. Stvarno, to što sam, zašto sam došao. A zašto ste otišli s tom? Molim? Zašto ste otišli uopšte da dati izjavu? Pa zato što sam znao tog čoveka, poznavao sam ga, da kažem, bio sam i u dobrim odnosima sa njim i mislio sam da moja izjava može da im nešto znači. A vezuju vas za mnogo ubistva po štampi, od generala policije Badže pa do Lajinovića, Vanje Bokana i tako dalje. Sada da vam kažem, ispod svake časti mi je da komentarišemo to. To vi kažete da mene neko vezuje. To ljudi koji su pričali o tome su pričali o tome. Shvatite, toliko to daleko od mene da uopšte ne želim o tome da pričam. Shvatite, ko je to pričao? Ko je taj ko je to rekao? Je li neki zvanični organ rekao da sam ja učestvovao u takvoj nekoj stvari? Je vam rekao to neko? Pa ne, vi ste rekao. Da li je sud neki, da li je to neki sud uradio? Da li je to uradio neki, da kažem, neka druga institucija, policija ili bilo ko, da me osumnjičio uopšte i opteretio za neko tako delo? Je li bila raspisana poternica za vama povodom ubistva Radovana Stojčića Badže? Za mnom nije nikada prvo raspisana poternica. Druga stvar, bila je raspisana neka potraga, kako se zove, policijska potraga, i to u periodu posle 97. godine, a ta potraga se ticala navodno nekog prekršaja koji sam napravio u poslovanju deviznog moje firme, što kasnije kroz sudski postupak sam dobio u moju korist. To je to. Znači, nikada nije postojala nikakva poternica za mnom da sam se ja krio negde od nekih organa. Pa verujete, nikada me niko nije pitao za to. Znači, niko me nikada nije pitao. Čitao sam u novinama gluposti ljude koji su pisali apsolutno neodgovorno laži o takvim stvarima. Ja sam protiv svih tih ljudi koji su to radili podnosio tužbe. Znači, to je što sam mogao da uradim kao građanin. Šta ste vi očekivali drugo da sam mogao da uradim? Neko da vama kaže da ste ubili nekoga, šta ćete vi da uradite? Podnesete tužbu protiv njega i da kažete da to nije tačno. Jer shvatite, da li je moguće da čovjek koji se bavio navodno takvim stvarima nije imao nikada problem sa zakonom? Pa to je samo u Srbiji, znači u javnosti u Srbiji. To pitajte ljude koji pronose te laži, to pitajte njih. Ja stvarno ne mogu da shvatim. Pa, prvo ko je počeo da pravi tu ružnu sliku o meni je Hrvatski nacional. I on je stvorio tu sliku negativno o meni. Ja sam nepoznat bio javnosti apsolutno do 2000. do 2001. godine, da kažem, dok Hrvatski nacional nije počeo kampanju. Tužio sam ih, znači, podigao sam ukupno nekih 120 tužbi. I suđenje su trajala 4 godine, skoro 4 godine. Posle 4 godine praktično, kroz tri objedinjene tužbe sam ih dobio u Zagrebu na sud. Za sve što su objavljivali i tim povodom? Da, pa za sve te 4 godine, da kažem, 5 godina kampanje koje su provodili protiv mene, oni nikada nisu pokušali, znači, da dođu u kontakt sa mnom, da mi postave bilo kakvo pitanje u vezi toga što su pisali, što je neverovatno. Sa druge strane, nisu želeli da objave, znači, nikada ni jedan demanti koji je bio poslat sa moje strane. A na tužbe jednostavno mogu vam reći da je vrlo komplikovano u Zagrebu dobiti suđenje protiv nacionala, a biti Srbin nimalo nije lako. A zbog čega je pokrenuta ta kampanja nacionala? U kojem ste glavni ulogu imali vi, tadašnji premijer Srbije? Ja lično, što se lično mene tiče, znači, postojala su dve stvari, da kažem, koje su bile važne u tom momentu. Jedna od njih je bio ugovor koji sam imao sa British American Tobacco oko gradnje fabrike cigareta u Srbiji i oko pravljenja nove distributivne mreže. Ja mislim da je to određenim krugovima ljudi smetalo, da li poslovnim, da li drugim,
i da je ta kampanja, da kažem, imala veze dosta sa tim projektom, koji je inače propao. Jeste vi tada imali ugovor sa vladom Srbije, pošto su tada postojale informacije, jeste vi bili pregovarač u ime vlade Srbije, čiji je premijer bio Zoran Đinđić, sa tako, ili ste bili samo posrednik koji ih je spojio? Ja nisam bio prvo nikakav posrednik, drugo nikakav pregovarač nikada u ime vlade Srbije, to je isto jedna u nizu laži koja je izneta od strane Hrvatskog nacionala. Ja sam bio partner British Amerikana pod ugovorom sa njima oko zajedničkog projekta. Znači, BAT pravi dogovor sa vladom Srbije. Tako je. A vi pravite dogovor sa BAT-om. Tako je. Da vi budete njihov distributor. Tako je, tako je. Ja sam imao ugovor sa BAT-om, a BAT je generalno zastupao, da kažem, taj naš zajednički interes. I nikada o tome niste razgovarali sa premijerom Srbije? Pa jesu. Ja sam mu pričao, izneo tu ideju, rekao sam šta je tu dobra strana te ideje, on je rekao da se uđe u tu proceduru i tu proceduru se ušlo, međutim, završilo se tako kako se završilo. Znači, postoje svetski proizvođači koji sa vama, na primjer, naprave ugovor za, vi imate ekskluzivno pravo distribucije. Šta to znači? Da svako drugi mora da ide preko vas i da kupuje i da vi jedino... Ako imate ekskluzivno pravo, to podrazumijeva da treba da kupe preko vas, to je tačno. Ako imate samo pravo distribucije, onda znači vi ste dužni da nađete kupca. Dobro, i vi birate sa kim ćete da radite? Točno. I vi ste izabrali Crnu Goru, na primjer. Šta znači izabrao Crnu Goru? Radili kao uvoznika, jel? Da. To je tačno. A zbog čega? Pa zbog toga što u Beogradu nisam imao sa kim da radim da poslujem. Zato što u Beogradu nisam ono bio, prvo su me proterali praktično. Druga stvar, kompanije koje su se bavile uvozom u tom periodu u Srbiji, po meni nisu radile baš najlegalnije, nisam hteo da radim sa njim. Da li ste vi odgovorni ukoliko te cigarete iz Crne Gore odu u Italiju ili na nelegalno tržište širom Evrope? U svakom slučaju da. Svi znamo za pouzdane informacije, ali i zvanične informacije i proverene informacije da su te cigarete iz Crne Gore završavale dalje. Dakle, to je rekao i sam Momir Bulatović, koji je bio tada. Ja ne znam stvarno šta je Momir Bulatović rekao, ali za onu robu koju sam ja, znači, isporučivao kompanijama u Crnu Goru, one nikada se nisu nalazile na jednom nelegalnom tržištu. Niti je postojala ikada, znači, prijava, niti je pronađena bilo kakva roba, bilo gde, koja se nalazila na nelegalnom tržištu, a da je bila distribuirana sa moje strane. Zar to za vas nije dovoljan dokaz? Da je posao legalan, jel? Postoji podatak koji je CIA, znači CIA, dobro, dala Hrvatskoj obaveštenoj službi, dobro, da su Amerikanci prosto dozvolili vama i Đukanoviću da se bavite tim nekim poslom, nelegalnom trgovinom cigareta, zbog toga što se na taj način punio budžet Crne Gore i rušio Milošević i pomagao rušenju Milošević i tako dalje. Samo bih zamolio, a čije da, otkuda je, ali imate vi taj... Taj podatak je iz Hrvatske obaveštene službe. I imate taj podatak? Da. I znate da je autentično? Pa evo, pitam vas, mislim. Pa ne znam, ja pitam vas, zato što to isto čujem prvi put. Mislim, to su isto tako konstrukcije koje su bile, da kažem, objavljene preko Hrvatskog nacionala. Isto te pričazem. Nije iz Hrvatskog nacionala. Pa mislim, stvarno mi je nepoznat. Mislim da je netačno. Mislim da je netačno. Ali vam zvuči nekako da se CIA bavila uopšte time ili da jeste? Pa, da vam kažem, mogu da se bavi time kogod je hteo, shvatite, mislim, meni baviti se mojim poslanjima uopšte nije bilo teško, pogotovo za nekoga koja zvanično mogu da se bavi time, jel? Ja nisam radio negde kao neki duh, nego sam radio kao kompanija koja se zna tačno adresa gde je, tačno magazin i destinacija, gde je ta roba upućena sa dokumentima, shvatite, to nije stvar neka koju vi možete da sakrijete, da neko ne zna. Da li se neko bavio ili se nije bavio, verujte mi sve mi jedno, mislim, nemam pojma, ja nisam upoznat sa tim. Meni odgovara, ako se neko bavio, znači kontrolisao moje poslanje, u tom bolje, onda je siguran da ništa u tome ne postoji nelegalno. A da li postoji mogućnost da ste se vi legalno bavili svojim poslom, a da je Milo Đukanović učestvovao u nelegalnoj trgovini cigareta? Stvarno mi je to nepoznato. Ja znam da je on prozivan isto tako za nelegalnu trgovinu, za navodno nelegalnu trgovinu, ali znam isto tako vrlo dobro da je to radio, to što je rađeno, znači kao tranzit, što su oni zvali tranzit ili što se zove tranzit, da je to rađeno apsolutno u skladu sa zakonima koji su
postojali u toj državi. Pa dobro, da li ti zakoni omogućavaju šverc u nekom trenutku? Verujte mi, da vam kažem, to pitajte njih. Kako su bili vaši odnosi sa Milom Đukanovićem i kad se poznajete? Poznajemo se od 90. godina, dobri. I tačni je podatak, to ste i sami potvrdili, da ste kupili avion, odnosno kreditirali za crnogorsku vladu. Pa napravljena ružna slika od jednog dobrog dela. Ja sam im pomogao da kupe jedan avion koji su mi kasnije normalno otplatili. Bez provizije i bez ikakve nadoknade. Šta u tomu postoji loše, objasnite. Pa... Hrvatski nacional je pisao o tome kao nekom zlodelu koje sam učinio. Pa dobro, malo je čudo da neko koji je uspešan biznismen kupuje predsedniku vlade. Pa nisam ja to kupovao predsedniku vlade, nego su tražili kao država da im pomognem i ja sam im pomogao oko finansiranja tog aviona. I to je to. I to je avion koji je u njihovom posedu, koji su oni otplatili pošteno, časno. I to je to. Šta tu postoji ružno? Ili nelegalno šta postoji u tom? To je cijela priča koja se vezuje za opet taj šver cigareta u kojem je učestvovao navodno i Milo Đukanović i vi zajedno. Pa kakve to veze ima sa tom pričom? Da, pa ste mu onda kupovali, odnosno kupovali vlade i Crne Gore, avion i tako da. A zbog čega sam mu kupovao avion? Zbog toga što se on bavio šverc. Dobre saradnje. Zbog dobre saradnje. Pa ste već čuli nekada da neko nekom kupuje avion zbog dobre saradnje? Pa nisam, i meni je čudno. Mislim, pa i meni je isto, verite mi, tako priča. Kupuje uopšte avion. To je tendenciozna priča. Znači, oni su imali neke podatke koji su tačni, znate. Onda su dali tim podacima jednu negativnu svetlu. Negativnu konotaciju, hoću da kažem. I to je to. Šta drugo da vam kažem? Za mene pa apsolutno tu ne postoji ništa nelegalno i ne postoji ništa nepošteno. Ni sa moje strane, ni sa strane ljudi koji su to tražili od mene da im učinim. Zoran Đinđić, kada su ga optuživali da se druži sa sumnjivim ljudima, uvek su iznosili činjenicu javnost da se vozi avionom Stanka Subotića Caneta. Pa da, tako što su prvo Stanka Subotića Caneta proglasili nekim zločincem, negativnim likom, a posle toga normalno i sve ljude koji imaju veze sa mnom. Da, znači, imaju veze sa nekim koji je negativan. A u čemu se ne je negativan, mislim, ja ni po čemu sebe ne podrazumijem za nekog negativnog. Da li se Zoran Đinđić vozio vašim avionom i zbog čega? Zoranu Đinđiću da sam nekoliko puta, znači, omogućio da se preveze besplatno mojim avionom. To je tačno. I šta tu ima loše? Sam mu naplatio možda. Taj avion nije koristio za svoje privatne svrhe, koliko se ja sećam, nego je koristio za zvanično putovanje. To tek nije logično. Zašto bi za zvanično putovanje? Zašto? Zato što tada u početku nije imao verovatno načina da otputuje i nije mogao još uvijek da se snađe ili je imao određenih problema, verovatno. On je od mene to pitao da li bih mogao da mu učinim, ja sam mu to učinio. Razumete? I šta tu postoji loše u tom? Zar ne bi bilo loše, na primjer, da sam mu iznajmljivao, pa mu iznajmljivao dva puta skuplje nego što košta? A on je plaćao iz državnog budžeta taj novac. To bi bilo nešto što je loše. A ovo ja ne vidim ništa loše u tom. Oni su baš tražili od vas, niste vi sami ponudili, evo vam moj avion. Ne, ja baš trčim za svima da im nudim da se voze besplatno, znate, a ja da plaćam te troške. Pa dobro, možda je to način da budete u običnim odnosima sa nekim koji je na vlasti. To nije logično. Šta da budem u kakvim dobrim odnosima? U odličnim odnosima sa nekim koji je na vlasti. Ja sam sa njim bio i bez toga u dobrim odnosima, mislim, šta to treba da znači. Da li je tačno da se američki ambasador William Montgomery takođe vozi u vašim avionom? Pa ja mislim da da. I on se isto tako i on je isto koristio, pa što nisu objavili da je tu nešto negativno. A što je? I on nije mogao da se snađe? Pa nije, isto tako su jednom tražili od mene, ja nisam ni pitao za koga je. Ja ne znam da li je to bio Zoran ili je to bio Milo Đukanović koji je tražio, ko me pitao i zamolio za tu uslugu. Ja sam učinio uslugu, posle naknadno sam saznao da je on to bio. On i američka neka delegacija, ali to nema nikakve veze. Da li mislite iz ove perspektive danas da je to druženje Zorana Đinđića sa vama ili ste bili poznanici, prijatelji, nije bitno uopšte šta, da je to samo doprinulo tome da se napravi negativna kampanja o njemu? Da li ste mu odmogli ili pomogli? Pa to sada, da budem objektivan, može biti i drugačije formulisano pitanje. Da li je meni možda nanelo štetu to što sam pomagao, da kažem, prvom demokratskom premijeru Srbije i zbog toga sam bio meta nečijih napada ili on bio meta nečijih napada zbog mene. Mislim, ja pre 2000. godine, shvatite, ni u kakvim krugovima nigde nisam bio označen kao negativan lik.
Znači, niko mi nije znao kao čoveka loše reputacije, nego apsolutno suprotno od toga. Takvog me je znao i Zoran Đinđić pokojni i ostali ljudi koji me znaju, znači, dugo godina. A kako ste se upoznali sa njim? Kada? Nekako, kada? I sa njim sam se upoznao dva puta. Prvi put sam se upoznao 90. godine kad sam se vratio iz Francuske. On je trgovao sa mašinama nekim nemačkim koje se koristile za vez za proizvodnju konfekcije. I tada sam kupio prve te mašine koje je on distribuirao u Srbiji. A drugi put sam se, da kažem, upoznao i postao gde sam postao i jedan deo možda i prijatelj. Tada to je 95. godine. Da li je vama koristilo to poznanstvo u tom trenutku da prosto budete zaštićeni? Možda je Dušan Mihajlović zbog toga pokazivao izveštaj. Pa ne, ali šta se njemu desilo da je on sebe mogao da zaštiti od napada, medijski? On sebe nije mogao da zaštiti, da zaštiti mene. Mislim, vi znate da on sebe nije mogao da zaštiti. A neko je razgovarao sa vama o tome? Pa jeste, razgovarao je sa mnom o tome, tačno. I nije davao nekog posebnog značaja svemu. Verovao je vama ili je tražio da se ispita? Pa što imao da veruje meni, on je znao ko sam ja, on nije tražio. Možda je tražio, on je tražio da, rekao mi je da je tražio da mu se dostavi izveštaj, da se vidi, da je tražio naloge, da je davao naloge ministru policije, ali to tek mi je rekao, znači, posle, pošto je to bilo urađeno, da je to trajalo nekih dve godine i da su mu posle toga doneli izveštaj koji je apsolutno bio pozitivan po mene, gde nije stajalo ništa da sam bilo što uradio što bi me moglo staviti u kontekst negativnog čoveka. Vaš zaključak je negde, koliko sam shvatila iz cijele priče, da je sve to što je pisalo vama, što se dešavalo, namešteno, izmišljeno i izveštaj je izmišljen. Znate šta, ja bih vas zamolio sledeću stvar. Za taj izveštaj, znači, pitajte ljude koji su pravili taj izveštaj. Shvatite? Neka vam oni kažu, ja sam vam rekao šta imam u tome. Ja vam kažem da to nije tačno. To što sam čitao, to je užas, jedan čista manipulacija, apsolutno. A to pitajte ljude, znači, koji su radili te izveštaje. Pitajte Dušana Mihajlovića zbog čega mi je pokazivao taj izveštaj, zbog čega mi je tvrdio da su radili neku istragu i da navodno kada je mene zvao mi je da mi kaže i da se delimično izvine i da kaže da mu je žao da je ustanovio da u stvari sve to što je rađeno je bila čista manipulacija, da sam ja pošten čovek, da je on iznenađen, da bi on voleo da gaji odnose sa mnom, da budemo u dobrom odnosu, prijateljskom i tako dalje i tako dalje. Zar je po vama to logično? Pa meni nije, ali ja vas pitam. Pa evo, ja vas pitam stvarno, zato što ne znam šta drugo da vam kažem. Šta da vam kaže drugo? Pa bilo bi mi logično da ste ga pitali šta hoće. Mislim, zašto vam pokazuje taj izveštaj? Ja sam vam rekao sve po pitanju toga. Da je vas neko ucenjivao tim izveštajem? Ili znate možda druge ljude koji se navode u tom izveštaju koje su ucenjivao? Pretpostavljam da, ali o tome sada neću da pričam ništa. To ću da ostavim za neki drugi put. Dušan Mihajlović odbio razgovor za Insider i pored toga što smo ga obavestili šta je u emisiji rekao Stanko Subotić. Zbog takve tvrdnje da je ministar policije koji je naredio istragu o švercu cigareta o tome obaveštavao onog protiv koga se istraga vodi, postavlja se pitanje koji je uopšte bio cilj te istrage. Insider će se tim pitanjem, ali i saznanjima do kojih je došla policija tokom istrage o švercu cigareta, baviti i u narednim emisijama.